Наша власна планина има чудовина Грундовичина, де живот Спад Грунчич, Лито Батац, Лора Матоша, Влада Регулич, Лора Grubović, Ivan Ljukoja, Mateo Mačić, Davor Kolić, Filip Bojić, Viktor Jerović. Na terenu A počela je utakmica između Janka Marsove i Slavonski Brod i Jugoslavije Pleternica. Za Janka Marsove nastupaju Filipa Veselac, Marko Martinčević, Karlo Starčević, Martin Margić, Vlaco Tomas, Vanja Tomas, Zeli Zubić, Ivan Nikolić i Kani Rita. E, Martoš, ne mene. Ovo je lova, krši ima. Да, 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 да
To pojedinci, tako je, baš to rade, oni su sretni što to ne rade. Što to tako ide, što se postavlja. Jasno, to niko nema. Oh,
Ajde, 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 ajde,